Dobar dan svima, dobrodošli u novi vlog. Danas drugi dan Balkan Tune Festa. Malo je manja gužva, malo je manji red, pa smo i brže ušli. Ali eto, čak nam je i snijeg padao, pa nam je stvarno dodatni problem, ali nema veze. Sve za Balkan Tune Fest, jer je odličan festival. Idemo polako prema glavnoj sali. Sad ćemo da počnemo. Ajde, ko prvi počinje? Ko prvi pravi prvo zemlje? Od njega bude prvi put zagrizao. Ko će ovo da grize? Šta si stavio unutra, reci mi, molim te. Stavio sam malo kod da podnožem ceo obrok i stavio sam malo salata, ali jako malo. Glumu, sledeći je Kapetan Amerika! Aplauz za Kapetana Ameriku, molim vas! Kapetane, zuzmite mesto pored tu. Spider-Man ubedljivo najveći! O, pogledajte vi to! Aplauz za Spider-Mana, molim vas! Jače od Kryptona! Stani, stani! Hoću ljudi da vide tvoje lice, da se udari prva kućina. Ispremite vodu, bez mi. Evo ljudi, ovo nam nadmode što imam kao sam dobro vala pitanju! Evo sam masa, masa, masa da radim, kaže, nemoj, nemoj. Srušćeš nam binu, mala bina. Hajde, kaže, da te stavimo vamo u fitnessku. Imao spojenu obrvu, na, već tad i brkove mali imao. A bio veći od nas za tri glave i još bio glavat. A bolan, ali eto, šta ćeš? Inako, slabo je priču, k'o da su ga doveli iz šume, znaš. Eto ga, dakle, ljudi, videli ste nekoliko programa je bilo, sad mala pauza, ja tražim Fantu, ne znam da li ću je naći. A vidimo se. Ne, sedimo. Sedi ovde, ovo je bezbedno. Da ne pukne to. Kojot još nije sedio. Jednostavno, bilo mi simpatično što je dete od 10 godina. Ima neke sve ljubavne probleme i kako ona priča sa nekom dečkom. Dete, jednostavno bilo simpatično. Ali bila je predivna, ona kao ja ostavio me dečko, ali vidite što sam lepa. Da, lepa sam, mogu nije kogod hoću. I ste što jednostavno simpatično. Da se to dešava vam, da li biste vi voleli da se tako nešto kao što se desilo devojčici koja je napravila video o svom dečku, da se to dešava vam? Da je, na primer, neki vaš blam koji ste sigurno imali, naravno svi smo imali blamovi kad smo bili mali, pa čak i sada, Se takvičarski, tako da svoj skill, hajde da kažem po navodnicima, prebacivam na vas gledalce. Snimam već 3 godine, ovo je prvi put da sam pred ovolikom. Vježbe što se tiče street workouta, sve rutine, vježbe za određeni dio tijela, motivacijski vide i svašta nešto. Recimo da je prva generacija youtubera bila ona koja je trenutno uglavnom niko ne snimao te generacije, onda su došli Cile Kovalska, Sergija i ekipa, ja sam bio treća generacija koja, dakle ja sam bio fan zapravo Cile te Kovalske, mogu tako slobodno. Idi re, idi re, idi. Dobio sam inspiraciju dok sam vidio Indira ovoga sada. Sad sam dobio inspiraciju da snimim novi video. Dobro. Ajmo dalje. Pa na ovom ovaganu da pitamo sve,
Šta planirate posle YouTube-a? To je ono što mi je interesantno, znači vi ste sad svi veliki YouTuberi, neki veći, neki manji, ali imate uticaj, da li planirate da se nastavite bavite YouTube-om i dalje? Ja mislim da Omčo ne jede ovo, on jede samo meso, ne? Omčo je postao vegan. Ne bi ja tebe jaro, ovo je ostavio gladim nikada. Sučukica. Dobro, Đoto, brate, ti si počeo redno da snimaš za YouTube, šta ti je interesantno kao budućnost? YouTube, nešto pored YouTube-a. Meni je YouTube izgleda posao koji bi želeo ljudi da tražim. Da, dva, tri, četiri, pet, šest, sedam, osam, devet, deset, jedanaest, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. Bravo! Evo te ovdje, ovdje pored bakle. Pa ne bi ja razdvajao dva drugara nikada. To je taj ljubav. Interesuje me pitanje za Maninija. Maninija, dok li imaš namjeru da snimaš na YouTube, ako nije tajna? Koliko god oni žele! Evo, ja biram Cone, to znači što biram. Ja biram Dexter, izvidim jedno, ništa lično. Evo ga opet. Možeš samo da... Dream Team! Može jedino tebi onda se izvini, znaš da će pokidat. Da ne baš da opet. Ne da pokudiš to drugi. Poštovani, srednici drugog dana Sarajevskog
najlepših pesama. Eto ga ljudi moji, gotov i drugi dan ovog Balkan Tube Festa u Sarajevu, odličan stvarno festival, odličan za vas, stvarno mi se sviđa, super je provod bio, da i treći dan bio, ja bi sigurno išao, tako da, odličan stvarno, nisam se uspio slikati sa svim youtuberima jer je bila stvarno okolo velika gužva oko njih, tako da nisam htio da puno čekam u red za sliku, tako da uslikao sam se s onim koji sam se uslikao, nema veze. Nadam se da su vam se svidjela ova dva vloga, ako jesu ostavite like na ovaj, ostavite like na onaj prvi ako već niste. Pratite se na kanalu ako već niste, šerujte vlogove, šerujte ostale klipove, komentaršite. Vidimo se u nekom sljedećem videu, u nekom sljedećem live-u. Doviđenja!